na njemu i da li sam oprostila? Pa jesam oprostila. Pa iskreno, ja sam njega napala za cigarete zato što sam stvarno videla. Iskreno, ja sam tog dana zbog reakcije koju sam htjela da izazovem kod Marka, na kraju ste reakcije ispala opšti haos između Marka i mene napolju. Ušla u kuću i onda sam njega tu videla da sedi, onda sam rekla daj molim te vrati cigarete, razumeš? Tamo ovamo i onda smo došli u sobu i ja sam mu rekla da nije lepo, smatram da nije lepo s njegove strane, s obzirom da sam bila s njegovim drugom i da ja jako dobro znam ko je Sale i da on isto tako dobro znam ko sam ja. Ne mogu da prodajem cigarete, razumeš, ovde, ako to nije tako. Ili sve i da je tako, on ako nešto neće reći, to je iz poštovanja. Ako ja nešto neću reći, isto je tako. Razumeš, nije on neki balavac ovde, pa sad će on mene, naš nešto ili ja njega. A se niste ispoštovali? Jedno drugo ste rekli... Pa da, jesmo. Rekli smo, ja sam ušla u kuću i onda sam ja njega napala za te cigarete verbalno. I ušao je u sobu i onda je on meni tu spominjao neke reketiranje. I ovo ja sam izašla ovde, ja sam rekla da mene ne, mislim, nema potrebe da... Meni spominje to zato što smatram da mene niko ne može da reketira, pogotovo ne može u Beogradu i u Smederevu, niti tamo gde ja živim. I kako se zove. I onda smo mi krenuli tu u raspravu, uneli smo se jedno drugome i on je... Mima, možda prekineš? I onda u tom trenutku je on mene uhvatio za vrat, ja sam se iskreno odsekla sam se iz prostog razloga. Zato što sam ja neko ko ide sama, srlja nekad u fizičke kontakte, ali prosto, kao što je on je sam rekao čovjek šta ima iza sebe jednim delom i normalno kad ti se takva osoba, bilo kakako, on kad ovdje skoči na nekog, ja se tresem. Zato što znam na što je spreman, ja znam na što si spreman. Trezan, a kamoli pijen. A onda on je bio trezan pa mogu nekako i to. Smatram da, eto, zbog svega nije trebalo tako i ja nisam trebala, ali mogu je da se okreni da izađe, posle da me naduva kurcem kad se smirim, isto bi ja to uradila i njemu. Jeste, oprostila sam, smatram da sam ovde mnogo gore verbalne stvari koje su me povredile. Ma ja opraštam svim, očito i sebe i ponižavam i sve radim. Ne, ali iskreno, ja oprašam svima. Dobro, oprostila si, smatraš da si pogrešila, to je to. Da, smatram da sam ja pogrešila za te neke druge stvari što sam rekla. Smatram da nisam imala pravo da iznosim takve neke stvari. Što prva stvar, ovo prvo sam i videla i znam tačno i on je to potvrdio. Ovo drugo sam čula, smatram da s moje strane nije lepo. Evo, ja se javno izvinjavam, Sale, za ono što sam rekla da si narkoman i to. Ja sam to čula, znaš od koga. Tako da ne smatram da je to istina. Smatram da si čovjek koji bi to rekao ovdje. Naravno. I pošto ne bi rekao... Ništa me ne sprečava da kažeš. Ako si rekao da imaš iza sebe, zato zbog tih nekih drugih stvari koji su mnogo gore. Naravno. Mene ništa u životu ne sprema da kažeš. Spreman sam na sve. Niti imam blam od bilo čega, niti... Totalno mi se jebe za ceo svet, a ne za ljude. Znači, za planetu mi se jebe. Ne, ja sam rekla... Da ustaneš ovako. Ona je rekla da ovako ideš. Da kažeš, oprostila sam i Marku, oprostila sam i Saletu. Izvinjavam se sada javno evo svima koji ste bili tu za mene. Pa rekla sam to prošli put, u pretresu. Ti što ne slušaš na glavi. Ne, navela svi osobe kojima se izvinjavaš. I rekla sam, onda su me prekinuli zato što nije bila ta tema. Rekla sam, izvinjavam se svima kojima sam ja nešto uradila. Evo, izvinjavam se i te. Ne, nema sad ispane da je to namerno. Ti znaš da ja, jedina si osoba u kući s kojom ja, ja ću se tebi... Može biti satiru, Petra. Nemam ja šta tu da prevrćem, da se nerviram ili nešto slično. Tako mi nije drago. Ja bih bila da utičem, sad će da ga pošaljem. On ne utiče na to, ko ćeš sada pošaljem. Ne, ne, ja samo da ovako da se ubacim. Jel' tako, Mateja? Ja i ti smo i dalje u ljubavi prijateljskoj. Kako kad je... Dejane, pitanje za Dejane. Ja sam poligamista i se tako kaže. Dejane. Nemoj, molim ti, samo poređena neka i da nabrajam, brate, da šaltam ovde samog sebe. Da li misliš da je učestalo spominjenje?